Ima li posla? Pa, za sad. Za sad nema posla, nema kupača? Nema kupača, da. Pa dobro, sad smo konačno dobili našu vodu. Najzad. Biće sve u redu. Nadamo se. Vi ste platili zakup, ili tako? Da. Ali još ništa zaradili dinara? I još ništa. Bravo, kako imate lep naziv. A šta, spremate? Pomfrit. Pomfrit. Bravo. Neka je sa srećom. Hvala. Ovo je valjda sad neki novi početak. Novi. Prvi dan. Ajde, srećno. Hvala. A i kafić radi? Da.